Treba ti, šef. Ajde. Uđi. Sedi, Dušane. Hvala. Kako je, profesor? Pa dobro, drži se. Onako penzionerski. A ti? Kako ti je ovdje kod nas? Jesi zadovoljan posla? Jesam, kako da ne. Nego, kako da vam kažem, do sad još ništa nisam dobio konkretno. Ti bi da radiš, a? Pa da. Dobro, Dušane. Dobro. Evo. Prouči taj dosije. Kažu da je taj slučaj rešen. Po meni nije. Upoznaj se s činjenicama. Uzim 2-3 dana slobodno. Hoću da to sveže oči pogledaju. Šta je? Šta me gledaš tako belo? Ili ja govorim španski prebrzo ili ti se pripišalo? Šta ti je? Nije ništa, hvala vam puno. Pozdravi profesor. Otac ti je velik čovjek. Ima te krvi u tebi, vidim ja. A pričaju da si ovdje došao preko veze zbog njega. Da je bilo neke intervencija. Seru ljudi, seru. Imaš kafetin? Molim? Kafetin. Za glavu? Ne. Pa onda reci nema, mi briši, ajde. Prijatelj. Ako bi koji put legao ranije, možda ne bi kasnio na posao. I ugasi to svetlo, vrate, žena ne može da spava. Šta je? Imaš neki problem? Ako si slučajno krenuo u toalet, slobodan. Pitaće te ja za tvoju prostatu za koju godinu. To nam je nasledno. Ni tebe neće zaobići. Ne boj se. Koliko je sati? Oko 2:30. Hajde da spavam. Evo sad ću.
A vi ste? Šta ti mene otvaraš? Izvinite, nisam znao da ste to vi. Ne, do kursi. Dobar dan. Nemam kondicije. Džaba, omatorilo se. Šta kažeš na gajbu? Odlično. Za ovaj stan znamo samo ja i Strmi. Jebeš ga, mora se očistiti. To moraš sam, jasno. I prenesi malo garderobe. Ženi o ovome ni reči. Jasno? Jasno. Ja sam 2 braka rasturio zbog ovog posla. Dece nemam. Čuvaj ženu, mali. Čovjek bez žene je kao ovo. Znači, ovaj kad zazvoni, to sam ja, nema ko drugi. Na njega jedino možemo razgovarati otvoreno. Na mobilno ni reči o našem poslu, jasno? Jasno. Tako. Radi. Eto, male komplikacije. Ali takav nam je posao. Ako te bilo ko pita za stan, reci da si ga kupio. Nemojte da brinete, ja ću to sve da sredim. Znam ja da bi ti sve, zato ti ovo i govorim. Jer ne treba sve odmah. Ne padaj u vatru. Nemoj da izgleda da radiš na nekom slučaju. Polako. Rutina, mali. Rutina je važna. Majku, skoro zaboravim. Ključ od kola. Nisam plavi, tu je preko puta. Hvala vam puno. Slušaj. Dobio sam. Jesi dobio otkaz? Znala sam. Dobio sam slučaj. Ti si dobio slučaj. Da, ja sam dobio slučaj. Dule. Dule. Verujem ti. Godinu dana si tamo. Ovo je vreme da ti daju nešto da istražuješ. Šta radiš? Kako šta? Pa istražuju. Nemoj radi. Sad ću opet idu u toalet. Bio pre 2 minuta. Ići će majke u riječ. Neće 100%. Neće.
Otkud rakija? Našla. Gdje si našla? Što je ovo? Ma ništa. Kako ništa? Prvo rakija, sad ovo, razumiješ? Mora da je nešto, je li, Jadranka? Pa šta bi bilo? Ko dade ime Jadranka? Teče iz Beča. Budala. Dobro jutro. Dobro jutro. Jedan kafetin, molim vas. Zašto? Hvala. Prijetno. Pa ne mogu oni da pišu po novinama što im padne na pamet. Jasno. Provjerit ćemo mi ko je naručio taj tekst. Da, to ću ja preko Grujića. Pa ćemo onda malo ćemo im pokazati, da im skrenemo pažnju, da znaju s kim imaju posla, jel tako? Tako je. Dobro, šefe, dobro. Ajde, živjeli. Strmi, ajde, Bogat, skoči do Grujića. Reci mu za sat vremena da mi se javi. Dobar dan, Iliću. Dobar dan. Nemaš kafetin, a? Imam. Lažeš. Imam. Bravo, mali. Davaj. Izvolite. Uzet ću 2, pa da pričamo. Zadržite celu flašicu. Ajde, upleti. Šta je? Šta si ustao? Sedi, bre, dole, sedi. Počeo bih sa nekim opštim utiscima. Ovdje se jasno vidi da je ta jedinica prva pionirska, kako su je zvali, formirana početkom rata u Hrvatskoj i da je kasnije delovala po čitavom području zahvaćeno sukobima. U pitanju je klasična paravojna formacija, sastavljena od mladih ljudi, neki od njih su čak bili deca za vreme formiranja te jedinice.
Njihov komandant je bio Milenko Drča, zvani Svitac, koji je ubijen u Beogradu. Posle njegove smrti jedinica deluje, odlaze na Kosovo i ginu. I kakav je tvoj zaključak? Mislim da ih je neko na Kosovu pobio. Ako dozvolite tu malo radikalniju teoriju da vam izložim. Obožavam radikalne teorije. Ja mislim da oni koji su preživjeli bez svica su planski poslati na Kosovo i likvidirani. Misliš da su ih naši pobili? Ne znam. Ne znaš, naravno da ne znaš. A ima li nešto što znaš? Identifikacijom Leševa identitet je potvrđen za sve, osim za Sredoga Oruša, zvani Garavi. Leš je pronađen spaljen, identitet nije potvrđen. Kako nije? Našli su njegovu vojnu knjižicu, lične stvari, logični zaključak, to je on. Jeste, ali nije bilo DNK potvrde. Šta nemaš? Evo, pogledajte izveštaj. Čekaj malo, Jeliću. Sve su ih našli u dvorištu, izrešetane. Niste u pravu, izvinite, ali Sredog Oruša je pronađen u kući, nije u dvorištu. Pa šta? Kuća je izgorela i on je izgoreo unutra. A možda se i sam zapalio. To su samo pretpostavke, nemate dokaza. Ako postoji promil šanse da je Sredog Oruša živ, mi ga moramo pronaći, uhapsiti i suditi. Ne mrda, a? Ne. Lukav je on, lukav, neće da izlazi. Koga pokriva? Stavio sam plavog i ove njegove. Dobar je plavi. Ajde bre, ulazi, u poslu sam. Upadaj. Šta je, došao si da me apsiš? Gde si bre, glavni tužioce? Pa nemate bre 100 godina. Jo, izvini, masne mi ruke. Sed zdrav, prijatelj. Otkad si avanzo, nit pisma, nit razlica. Svi ste me zaboravili. Radi se, druže. Crko smo od posla. Čuje. Sve čujem. Tužioče. Pa neka si ti meni došao. Kad sam čuo da tebe postavljaju na to mesto, rekao sam, evo pravoga čoveka. A znaju oni. Ko te vozi? Strmi, Branko. Krajišnik. On je munja. Ne može se bez pravih i odanih ljudi, nema bato. Sam čovek je laka meta. A ko te pritisao? Ovi domaći ili strane barabe? Pa znaš ko? Rekao sam im ja. To je stari predmet, davno riješen. Šta me jebete s tim? Ima prečeg posla. Nema burazeru. Ja ti kažem. Neće da stanu dok nam ne oderu kožu s leđa. Dok nas ne zavade. Ja to nisam dao. Moji ljudi, moja država na prvom mestu. Sreće mi. Ma baš te briga. Nek pričaju šta hoće. Ti si čist.
To su klasične, tanke, obične bure, jeftine. To je nekad bilo moderno. Narod je to kupovao, birali su te, ovo je samo čas. Da, 14. Veličina, mislim. Mala ženska burma, ne znam šta više ti kažem. A što mislite koliko je stara? To je negde posle rata. 60. možda kasne 50. Hvala. Prijetno. Hvala. Ja jesam možda u penziji, ali toliko izlapeo nisam. Znači, konačno ti je dao predmet. Šta ti je dao? Šta da ti pričam kad ti je to sve znaš? Moj šef, pazi se, Vranjiša poznajem 30 godina. Prosječan, vrlo prosječan, ali bezobrazan, snalažljiv, lukav. Radi na osjećajem, kocka se. Ne mogu da ručam na miru. Dobro. Mićo. Šta je bilo, Jadranka? Jes dobro? Ja trudna. Jadranka. Jadranka. Dobar dan. Dobar dan. Irena Ilić, vam zakazano kod doktorke... Antić. Vi sačekajte malo ovde, a vi izvolite. Dobar dan.
Pusti da se dima. Gde si ti? Šta je već gotovo? Sve je u redu, samo sutra da donesem krvnu sliku. Šta ti je to? Šta? To je ispod sako. Ništa. Što nam ti nosiš oružje? Je li to pištolj? Irena, molim te, nemoj da pravimo scene na sred ulice. Da si ti normalan čoveče, zašto nosiš pištolj? Sve je u redu, ajde. Uđi. Kako u redu? Smiri se, Irena, smiri se. Dobro večer. Kaži šta hoćeš. Izvinite što vas zovem ovako kasno. Nemoj da se izvinjavaš, reci. Slušajte, mislim da me neko prati. Tebe? Ma uvetila te paranoja. Idi kući malo, ženi, odmori. Ima još šta? Ovaj naš čovjek u oruš. Pored njegovog leša pronađena je ženska burma. Mislim da je to burma njegove majke. Njegova majka se zvala Zora. Prizivala devojački duvnjak. Ona je ubijena u njihovoj porodičnoj kući i kuća je spaljena. Ja mislim da je njegova vezana za majku više nego očigledno. Ja bih to proverio ako nemate ništa protiv. Pa proveri, brate, proveri. Šta me pitaš? Ajde, zdravo. Slušajte. Dušane. Ja ne mogu više da podnesem ovaj stan. Ti ujutro buđeš svoju ispeglanu košulju, odeš i ne vraćaš se. Kome se ja vraćam? Tvom tati? Pa ti si predložila da dođem ovde posle mamine smrti. Šta smo trebali da uradimo? Nije mu bilo dobro. Evo sad je došao u sebi, živi neki svoj život, vreme je da odemo. Pa šta se treba da tražimo ponovo stan? Da. Da se natežem sa gazdaricom. Nemam vremena za to, neću to da radim. Nemoj se da to diraš. Daj ovo. Stani. Naći ćemo stan. Ja ću naći stan. Ti ćeš naći stan. Obećam.
Izvinite, molim vas. Imate možda paljač? Ne. Izvinite, molim vas, imate možda paljač? Hvala vam puno, vratit ću vam kad zapalim. Jel možeš, molim te, da mi provjeriš ovu tablicu? BG 010 FE. Si dobro, ajde. Ajde, vodim tu bolnicu, ajde. Idemo odmah urgent. Ja vozim to odmah urgent. Evo, idemo. Si dobro?
O, majko ti. O, probuši me govno. Uspori. Šta je bilo? Usporio sam. Jesi li ti došao da me ubiješ, majku s tjevem, a? Nisam, slučajno sam vidio cijelu stvar. Ko vas je poslao? Niko mi nije poslao. Čuješ Ubit ću te govno jedno. Kažem, niko mi nije poslao. Uspori kad kažem. Stani, polako. Vozi, samo prođi. Samo ravno. Tako, vozi sad ravno, ajde. Dobro. Slušaj, pištolj od firme. Ja sam celu stvar potpuno slučajno video. Ma zaveži, gledaj da ne napraviš kakav sudar, probušit ti stomak. Imaš prvu pomoć. Molim? Imaš prvu pomoć u kolima. Ne znam. Kuras danas ima prvu pomoć. Čiji ti ovo auto? Ovo tvoj auto? Od firme. Firme? A gdje radiš? Kod privatnika. Kod privatnika? Da. Pa je dao i pištolj i kola, jel? Dobar neki gazda, pošto je neki posao radi sigurno kad ti dao i pištolj i kola. O, majko, jebe, vozi. Gdje da vozim? Vozi, samo vozi. Slušaj, imam jedan mali stan 2 ulice odavde, potpuno je prazan. Ima vodu, ima kauč, ima sve. Vozu taj stan. Ako me lažeš, ubit ću te bez riječi. Poznat si mi od nekud. Daj mi ključ. Daj prvu pomoć. Mrziš? Sa strane. Imaš kakvu rakiju?
Kosti, jel? Čuješ šta te pitam? Dušan Samardžić. Samardžić. Šta je ovo? A? To za firmu radiš? To radim za sebe. Hobi? Tako nešto. Kako bismo mogli da nazovemo ovaj tvoj hobi? Istraživačko novinarstvo. Novinar? Svašta si nakupio. Pišem knjigu. Knjigu? Da. O čemu? O tim ljudima, o događajima, o ratu. Ko su ovi? Ovi ljudi? Znaš li odakle su, što su ratovali? Jesu to dobri ili loši ljudi? Ima i dobrih, i loših ljudi. Ova knjiga. Pišem knjigu. Lažeš. Tužilaštvo za ratne zločine. Zamjenik glavnog tužioca Dušan Ilić. Ko je ovo? To sam ja. Eto, vidiš. Lago si. Jesam. Čudovnjak. Šta misliš? Je li to moje pravo ime? Nije. Tačno. A što sam lagao? Zato što se kriješ. Krijem se tačno. A ti? Što si ti lagao? Strah. Strah? Dobro. Strah čovjeka nagoni u laž. A čega se bojao? Da me ne ubiješ. Lago si da preživiš. Da nastaviš život. Vidiš? I ja zato lažem. Da preživim. Koga tražiš? Kaži. Ovdje. Njega? Što njega? Što je on radio? Ubijao je. Palio žene i djecu.
Kakav je to čovjek? Streljao žene, djecu, kuće palio, hm? Ne znam. Reci ti meni. Ne znam. Ne znam. Strah. Jesno. Više ne lažeš. Spasio si mi život, a ipak ću te ubiti. Moram. Sjetio sam se. Žena ti je trudna. Jeste. Ginekološko. Dolazi si u ordinaciju, ulazio preko reda. Ne sjećam se kada. Tražio si mi upaljač i nisi mi ga vratio. Ne sjećam se. Ja se sjećam. Ja se svega sjećam. Uzmi pištolj. Uzmi. Šta je bilo, jesi ga roknuo? Ma jesam, bre, nego ostade ga ono da diše. Ja se zaleti kolima na mene, ne znam, brate, odakle se stvorio je. Se okrene ka njemu, opalim, brate, i zapalim, šta da radimo? Ovo nema šanse da doživi jutro, brate, pogodio sam ga u stomak. Nisi ga uverio? Kako, bre, covu, brate, pa čuješ šta ti pričam, pa čuješ šta se desilo, brate. Dobro, nema veze, ajde, sedi. Pali TV. Hoćeš nešto? Može viski ako imaš. Želi. Vidi ovo. Samo gledaš. Znam jako sam. Kaži ti, komandir,
Ti Sredović završi, teta. Mladen završi. Gotovo. Svitac. Svitac, koji drugi? Još neko preživao iz prve. Niko. Od nas ovi preko Drine, niko. Čekaj, niko nije bio iz Srbije. Krvavio u gaći, nije niko. Sve nas je držao onaj. Njega će da stigne. Koga će da stigne? Krvavog. Krvavi jebem ga debela. Sve je on odlučivo i pare i oružje. I kud i kamo šta da radimo. Svitac je bio budala. Tako i umro ko pas. Mislio je da je Grbavi da ga odlikuje, da ga voda kroz Beograd ko je roja. Ko je Grbavi? On se te bagre. Ti si dobar čovjek. Šta ti to sa lica? Nije ništa, uđite. Kako ništa, vidi kako izgledaš? Evo ga ovde. Jeste garavi sunce ti jebe. Otko znate za tetovažu? Sve ja znam, ali... Sve. Srbi, slušaj, uzmi trojicu momaka, dođi odmah u Baba Višnjinu. To gazda firme. Jeste. Da. I zove mi doktora Milošinovića. Neka se nacrta u zatvoru. Jeste. Bravo, Mare. Uhvatio si monstru. Nisam ga uhvatio. Neko ga je drugi našao prije nas, još i pucao na njega. To više nije tvoja briga. Ko je pucao i zašto, to će policija da vidi. Ti si svoje uradio. Ništa ja nisam uradio, pa ne možemo sada stanemo. Ko kaže da ćemo da stanemo? Ti ćeš da staneš. Ilići, slušaj me dobro. Idi kući, uzmi ženu za ruku. Idi negdje, odmori se. Uradio si svoj posao i kraj. Kakav kraj? Ne možete sada mi skinete sa slučaja. Video sam celu stvar, ne razumem. Ne moraš sve da razumeš, Iliću. Kažem ti, idi i ne kopaj dalje. Dalje je moj posao. Nisi sam ovdje, bre. Nemaš sliku o celom slučaju. Zelen si ko onaj zeleni fikus u mojoj sobi. Šta ti je? Slušaj što ti kažem. Ja preuzimam ovaj slučaj dalje. Jesi čuo? Idi kući. Čuvaj ženu, čuvaj sebe. Nije ovo igra, bre, mali. Ovdje lete glave. Recite mi, ko je Grbavi? Šefe. Kasnije. Šta pričaš ti? Važno je, šefe. Ulazi unutra. Šta je? Sjebo je Plavog. Šta kažeš? Ubili su Plavog. Suspendovan si. Na 2 mjeseca. Pokupi svoje stvari iz stana, spakuj dosje i do sutra da je ovdje na mom stolu, jasno? Ako šta bude falilo, ima da te strpam u zatvor dok si rekao keks. Ko je Grbavi? Slobodan si, Iliću, beži mi s očiju priški!
za dlaku garavi, a? Te Boga mi nisam vjerovao da si živ. Ali šta će, život piše romane. Slušaj, za ono što si uradio, za to treba i da odgovaraš. Ali meni treba tvoja priča i tvoje priznanje da uhvatim veliku zverku. Pa ako mi ispričaš priču koju bi ja želeo da čujem, ti i žena u program zaštite. Ima da te sakrijemo tako da te ni 10 grbavih, ni sve one njegove ubice ne mogu da pronađu. Ali ima da pevaš. I da mi otpevaš celu pesmu do kraja. Sve ste ovdje. I ako treba, lično se pojaviš na sudu i ponoviš recitaciju. Ti ga jedini možeš strpati u zatvor. Sve druge je on u ovoj državi sredio. Kog je hteo pobio, prevario, podmitio, ili ga se boje, ili ga trebaju. Ali ti i ja mu možemo slomiti onu debelu vratinu. Eto. To sam hteo da ti kažem. Pa ti razmisli. Gdje mi je žena? U bolnici. Prebacili smo je tamo. Bilo je pozlilo kad smo kuću pretresali, ali sad je dobro. Ubiće. A vidi, sve si to ti zamesio. Ali sve i zavisi od tebe. Poslaću ti nekoga. Vidi ako hoćeš nešto jesti. Dobro večer. Tu je inspektor Ratković. Sačekajte. Pero za tebe. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Dušan Ilić, zamjenik specijalnog tužioca za ratne zločine. Šta treba? Ne mogu da uđem. Ajde, uđi. Hvala. Ajde ti tamo. Sedite. Šta je toliko hitno? Potrebne su mi informacije o čovjeku koga ste uhapsili 98. Jeste, to je moj izveštaj. Vi ste pratili Svica. Znali ste gde se kreće, kome ide i s kim se viđa.
Ja sam čovječe u penziji. Ne sjećam se ja toga. Pratili smo ga. Ne samo ja, bilo je tu 10-ak ljudi. Posle hapšenja odmah je pušten, se sjećate? Ne. Hapšenje se desilo 17. septembra, vi ste ga lično uhapsili. 19. septembra je pušten, a 22. je ubijen. Vidim. Hapšenje se desilo septembra 98. Vi ste u oktobru otišli u invalidsku penziju. Slušajte. Na koju adresu odlazio na Dedinju? Hajte vi da mi ovo sutra. Ja bih da mi zvanično obavimo ovaj razgovor. Ovo je vrlo zvanično. Razumijem ja vas, ali mora to... Nemamo šta dalje da pričamo. Ko je naredio da ga pustite? Taj ga ubio. Je li Grbavi? Vozi. Vadi legitimaciju od suda, ključeve od stana i od auta i pištolj, naravno. Šta glumiš ti? Jeli bre? Šta si mislio? Da baneš njemu na vrata i da mu kažeš ja sam Dušan Ilić,
Evo sad ću da ti jebem sve po spisku. Da apsim i tebe i sve koje zateknem. Jo, malo. Čekam grbavo godinama. Čekam da se navesti. Šunjam se ko seoski mladoženja. I ništa mu ne mogu! Sunce vam jebem. Onaj dole neće da priča. Ti se uzjebo. Pratiš ljude po Beogradu. Ispituješ ih. Ko ti je rekao da ideš kod onog Gatkovića na vrata? Jeli? Boli tebe kurac što ja govorim. Ne poštuješ me, pizdo mala. Misliš da sam budala, a? Da sam nesposoban? Da sam kupljen, jel da? Mislim. Znam da jesi kupljen si. Mislim da si na platnom spisku one koje goniš. Svi ste vi neki kumovi. Neka stara garda. Čuvate jedni drugima leđa. Sve što je valjalo u ovoj državi ste oterali. Oterali ili ubili. Šta me gledaš? Pa što si me stavio na slučaj? Čekao si da se vratim praznih šaka, da ja ne nađem ništa, da se stvar zataška. Pa šta ti misliš, da sam ja glup? Da je profesorov sin nesposoban? Pa gadno si se zajebao. Gadno ste se svi zajebali. Bežiš iz kancelarije. Da. Reci brzo, pišam. Mnogo si ti osjetljiv, prijatelj. Kako si, Jadranka, sestro? Dobro. Jedva sam te našao. Mićun me šalje. Mićun? On je dobro, kaže da ne brineš, neki nesporazum. Šalje ti cveće i pismo. A gdje je on? Od mene su banane. Evo ti pismo. Ja žurim sada. Ajde, uzdravlje. Hvala.
Šta se dešava, Dušane? Konobar, molim vas. Ne mogu više ovako, ne mogu kroz ovo da prolazim sama, potreban si mi. Ne me čuješ? Čujem, da, reci. Daj, obrati malo pažnju na nas. Ko kaže da ne obraćam pažnju? Tu sam kad zatreba. Šta ćemo da radimo kad se porodim? Se našao stan. Ti si kreten. Majke, ti si kreten. Irena? Gde je Irena? Otkud ja znam, mislio sam da je s tobom.
Slušaj ti. Nema više snage da te nagovaram. Da te mučim neću. Nisam taj profil, nemam stomak za to. Prebacit ćemo se u Zabelu. Sjedi tamo. Sudit ćemo te. Pa ćeš robijati. Eto, možda i preživiš. A da. Žena ti je imala spontani. Doneli joj banane, neku tvoju sliku iz rata. Ti držiš nečiju glavu. Pala u frazu. Sad ba zna ko si. Eto, to ti je tvoj krbavi. Pička ti materina. Gdje je Ilić? Dovedi mi Ilića. Dobar dan, profesore. Idi, Vraniš. Molim te, idi. Tati, skloni se. Šta nam treba? Ti. Imaš cigaru? Jesi ti nešto ljud na mene? Nisam. Nego? Zvao si. Izgubili smo dijete, Jadranka i ja. Dobro, ja djecu ne zaslužujem. Počnemo.
you.